Pozdrav da ćemo igrati Bulwarft Akademiju. Danas ćemo igrati Bully, ljudi. Ja iskreno, znači nisam igrao nešto puno. Šalim se bre, ja sam prešao full game. Pa ću samo brisati sve. Shit. Idemo. Ja nisam. Krenuo sam odakle sam sve. Idemo ljudi na restore. Šta da kažem? Pa ću skipujem ovaj intro zato što mi pola minuta. Welcome to Bulwarft. A ne zanimaju me ovi intro, pre, ajde. Evo se. Nemam ništa. Dobro. O, će me bio, ja trčim i ne zanima me, ljudi. Please give me a long. Hehe, neću. Fuck. Meni ovo daje super dok sam imam. Gledam koliko sam imam, evo sam imam minuti 40 sekundi. Opa. Rekao nema bre nešto klipovo, pa rekao ajde. Neka bude. Ajde će se čekamo uz cut scenu, šanse. Nećemo ove sporedne cut scene. Su glupe. Ok. Izvinite ljudi ako ste čuli moju glavu, nema veze, mislim. Chapter 1, super. Sad znamo što treba da se radi i treba da idemo do škole. Dobar dan, učiteljice, bla. Ima skupno. Ja volim to da skupno, ne znam što. Pa ne, Jimmy, Jimmy, si ti normalan, Jimmy. Što mi se smeju, bre? Pa ću ga bijem, smejte mi se do pakla. Treba vidjeti. Gle šta mi sve odključeno. Ja prošli put kad sam igrao, znači sve mi je bilo uključeno. Sad se tepamo. Idemo. Ne. I pas. Kaj ti sad ovo? Sad ću. Buf. Evo te ga na. Uf. Ne zaslužuješ ni da te bijem, brate, znaš. Uf. Evo te ga na. Znaš. Uradio sam u crvenu vatru. Jevo. Mislio sam da ću brzo ovo da prođe, ali evo snimam 4 minuta. Ne, neću da se bijem, ne! Jao, rasjale. Dobro. Ajde, Jimmy, nemoj da se tuče. Vidimo što će se dalje izdešavati. Gerija na kraju ubijemo. Na kraju cijele igrice.
Pola ne. Dobro, ajde Gary, idemo Gary. Ja sam nešto do malo preigrao, ono. Idemo. Bang, kako sam lej. Imate poslije da menjate te stvari. Mi ćemo da odigramo 2-3 misije i onda ćemo da završimo. Ne zanima me. Znaš. Evo, 5 minutes i ja se joj vratio 5 minuta. Hvala, brate. Ja sam nešto sad depresivan, tako da nemam me dirati. Važi? Zašto me on maltretira? To me zanima. Opa! Idemo, ajde. Ok, znači treba da sejvujem igricu. Idemo, znači na misiju. U stvari ne, ja ću ovdje da završim epizodu. Ili to je bilo to što se tiče ova epizoda nasilila. Ako jeste, ako nije, ostavite like, komentar, share. Da li da snimam sljedeću epizodu ili ne. A čekaj, samo moram da prebijem brat ovo klika. Uf. To je bolje. Ništa ljudi, ajde da završim ja ovu epizodu. Tako da ljudi, ja se iskreno nadam da vam se svidjela ova epizoda. Tako da, čus!